Kada je poslanik sam zabranio spajanje posta, ashabi nisu prekinuli, nego dalje spajali. Pa je poslanik sam sam spojio jedan dan, pa drugi dan, pa s trećeg dana vidjeli mlađak. Kaže da nije bilo mlađaka, kaže još bi spajali. Kao da je želio time šta? Ukoriti, da ne kažemo kazniti. Zato što nisu prekinuli, jel tako, jer ashabi su bili, ashabi nikada nisu kalkulisali kada je bilo riječ o činjenju dijela. Smatrujući, jel tako, da je spajanje veći ibadet i da je to bolje. I došlo je kod muslima u Sahihu danesa da je poslanik, sa osam rekao, kaže da je još mjesec bio duže, ja bi, kaže, spajao tako da oni koji, kaže, koji su strogi, kaže, da ostave svoju strogoću. Jer nije u islamu ono što je strožije, bolje i preče. Pa bi, kaže, oni koji strogi ostavili svoju, morao bi ostaviti, tako, silom prilika, ali ne bi mogao to izdržati. I govorio je poslanik, sa osam hadisu, koga bileže Buharija i drugi, kaže, iako mu l'visal. Dobro se čuvajte spajanja posta, Pa većina učenjaka smatra da je spajanje posta mekruh. A neki čak kažu da je to haram što nije isključeno. Nije isključeno zbog zabrana u vezi s tim. I spajanjem posta se oponaša Ehlul Kitab. Znači, kad se post spaja, time se oponaša Ehlul Kitab, jer je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, razlika između našeg posta i posta Ehlul Kitaba jeste da se jede na sehuru. Ekletu sehar. Da se jede na sehuru. To je zabilježio Muslim u svome Sahihu, Ebu Davud i drugi. Pa ko bi spojio post, on bi tim oponašao šta? Gdje, to je drugi zabrana s jednog drugog aspekta posmatrano, je li tako? I došlo je u hadisu kod Buhariju debu Saida da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, nemojte spajati post, ako želi da spaja, neka spaja do sehura. Nemojte spajati, ako želi, neka spaja do sehura.